Među našim sugrađanima ima mnogo zanimljivih, vrednih, talentovanih i mladih ljudi. Ima i onih koji su otišli i posvetili se svom sportu, talentu, umetnosti ili nauci. Jedan od njih je Aleksa Komazec. Imamo sreću da je sada ovde u Staroj Pazovi. Iz Nove Pazove je i sada je u Italiji, ipak je đak Staropazovačke gimnazije. To je naša prva tema. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Kako to živiš između Italije i Nove Pazove, Stare Pazove? Ja sam bio, ovde nisam bio vanredan učenik, ali sam dolazio, to jest išao sam kao na redovnu nastavu, tako da sam često dolazio iz Italije, doputovao u Srbiju i dobijao ocene, radio ispite i tako polagao predmete. Od kada to tako? Kada si u Italiji? Ove godine sam u Italiji, to jest od septembra ove godine sam u Italiji, a prošle godine sam bio u Beču, to jest u Austriji. Znači, već dve godine si, nisam rekla, ali si maturant Staropazovačke gimnazije, što znači da si u trećem razredu već bio van zemlje, da? Prva dva razreda sam išao, to je živeo sam ovde, igrao sam u Beogradu, a u trećoj, četvrtoj godini sam bio napolju, prvo u Austriji, kažem, pa posle u Italiji. A kako se to desilo da odeš napolje? Pa ja sam pre dve godine igrao u Partizanu i posle toga se taj klub iz Austrije javio, želio su da igram za njih i otputovao sam tamo. Ove godine iz Austrije, pošto nisam postigao dogovor sa njima, sam dobio ponudu iz Riminija, to je u Italiji, otišao tamo. Koliko si dugo trenirao košarku pre toga? Gde si počeo? Počeo sam ovde u Novoj Pazovi. Posle Nove Pazove sam igrao za mlađe kategorije OKK Beograda, onda mlađe kategorije Partizana i sada Austrije pa Italije. A sa koliko godina si to počeo trenirati košarku? Počeo sam trenirati košarku sa 8 godina. Dobro, jesi se bavio pre toga nečim, nekim sportom? Ne, pre košarke ničim. Za vreme košarke sam jedno vreme išao na plivanje i samo to. To je Novopazovački košarkaški klub za početak? Da, Novopazovački. Košarkaški klub Novopazova. Dobro, i kad si prešao u Partizan, odnosno u OKK, kako si? U OKK sam prešao 2011. Imao si koliko godina? Tad sam imao 12 godina. Da, i putova si, vozili su te na treningi. Da, išao sam tamo i trenirao sa njima, igrao za mlađe kategorije i onda sam prešao u Partizan 2015. ja mislim, ili 14. nisam ni siguran i posle toga sam otišao, da, 2015. posle toga, 2016. sam bio u Austriji. E, si ti baš izabrao košarku ili to nešto u familiji? Pa moj otac je kao jako mlad igrao košarku, ne nešto dugo, i on mi je predložio to da pokušam. Ja sam probao i u početku mi se nije nešto puno svidelo, ali kasnije, kako je vreme išlo, kako sam se više trenirao i igrao utakmice, počelo da mi se dopada to i zavoleo sam stvarno da igram košarku i sada mi je to neki cilj da se bavim time, da mi to bude zanimanje u životu. Pa već ti u stvari jeste zanimanje u životu. Pa jeste, da. Sada mi je već i posao, da. Time se bavim. Time se bavim, to mi je posao i profesionalno se bavim košarkom, da. Pa kako organizuješ svoj život u Riminiju? Mislim, tamo si sam ili su ti roditelji s tobom? Ne, živim sam. Već dve godine živim sam sa još jednim momkom iz Beograda. Ja i on smo zajedno putovali. Sticam okolnosti se desilo da iz Austrije odem u Italiju. Našli smo se u Austriji slučajno i onda se poklopilo da i on dobije ponudu iz Riminija i da otputujemo zajedno, tako da smo zajedno. A život organizujem, pa lepo, normalno, moji ponekad dolaze, ja sam ovde bio često, tako da navikao sam se, već mi je to neka rutina da živim između Srbije i nekog drugog mesta gde igram, tako da, okej, prijem mi to, stvarno sam zadovoljan. Pa koliko puta imaš, ti imaš dva puta dnevno trening, na primjer, ili jednom dnevno? Pa dva puta, pa dan mi obično počinje treningom. Da, nekim laganim trčanjem ujutru, ranije ujutru se ustane i onda između se ide u teretanu, rade se tegovi, posle toga prvi trening, počinje dan sa prvim treningom sa loptom, nekim individualnim stvarima, onda ide dobar... Koliko traje to sati, mislim vremenski? Pa teretana i to trčanje, taj jogging traje oko sat vremena sve ukupno, posle toga ima jedna pauza od sat i po vremena između tog jutarnjeg dela i ovog treninga koji počinje oko 11, on traje jedno sat i po vremena i onda ide dobra pauza, ručak pa dobra pauza i uveče ide timski trening sa timom, to je timski trening, da,
I koliko to traje? To traje od 2 sata najmanje. Uvijek. Dva sata prepodne, odnosno 3 sata prepodne. 3 sata, otprilike 3,5 sata prepodne i oko 2 sata uveče, to je otprilike moj dan kako živim i kako radim. A imaš neki poseban režim ishrane? Pa ne neki poseban, da mi je neko prepisao neki režim ishrane. Pokušavam da unosim što više voća i povrća zbog održavanja vitamina i svega, ali nemam neki poseban režim ishrane. Imaš nešto zabranjeno, kao što je, na primjer, gazirana pića, alkohol? Niko mi nikad nije branio, ali to sve izbjegavam zato što sve to šteti negde. Pogotovo ta gazirana pića, alkohol, to nije nekad najbolje za sportistu, a ja ne volim to, tako da niko mi ne brani, ali izbjegavam stvarno da se hranim nezdravo, da pijem ta nezdrava pića, tako da... Dobro, i moraš da imaš isto neke rižete, rano ustaješ, moraš odrani da zaspiš. Pa da, onako, otprilike to je negde oko ponoći, obično. Pa i nije tako rano. Pa nije, ali s obzirom da je buđenje negde oko 8, pola 9, imam vremena da odspavam tih 8, 8 i po sati, pošto večernji trening završava uveč oko 10-11, tako da dok dođem, dok nešto pojedem, tad legnem i stvarno uvek imam vremena za odmor. Posle podne imamo dobru pauzu i vreme da se odspava posle podne, tako da ima vremena za odmor. Pored svog tog rada ima i vremena za odmor uvek. Pa u stvari nemaš ni za što drugo vremena osim za košarku. Pa, nađe se, sada ću imati, sada je počeo, pošto sezona završila, pošto sam ovde. Pa dobro, sada ovdje. I ovdje treniram. Pa obično ti letnji mjeseci, ceo jul je, bar u mom sportu, ceo jul je pauza. Obično se 3 do 4 nedelje ne trenira skoro uopšte. U junu se radi, ali većinom se radi na fizičkoj spremi. I onda kada počne avgust, već u avgustu kreću treninzi 2 puta dnevno i spremanje za sljedeću sezonu. Ceo septembar se radi i pred kraj septembra počinje ponovo sezon. A što tiče za vreme sezone, obično nedelja slobodan dan, subotom ako se igra utakmica, nedelja je slobodna, tako da nedelju imam za sebe, uvek nešto radimo ili idemo negdje ili nešto, tako da ima, nađe se vreme. Nije... Pa dobro, Rimini je lep grad. Da, Rimini je lep grad, pogotovo sad kada je lepo vreme krenulo, stvarno je lepo. Mada je meni i u Austriji, u Beču stvarno bilo, Beč je također lep grad. Pa jeste. Da, samo što, mislim, nemaš vremena da bi se bavio nečim drugim, osim košarkom, u smislu nešto da bi učio, studirao i tako, za to ne vidim da imaš vremena. Uklapao sam te obaveze i prema školi, sam stizao da naučim stvarno sve što je trebalo. Mislim, nije to bilo na sad najboljem nivou koji sam mogao, da mi je to bilo jedino što radim, ali sam stizao i to da uklopim i planiram da studiram. Mislim da ću upisati ovdje u Beogradu neki fakultet, pošto je to u inostranstvu prilično teško da se upiše na njihovom jeziku. Potrebno je veliko znanje stranih jezika. Da. A u Beogradu ću upisati nešto, pa ću polako to pokušavati da studiram i da igram u isto vreme. To misliš da upišeš sad već? Da. Upisat ću sigurno ove godine nešto, pa ću vidjeti da li može to da se uklopi i kako može da funkcioniše i ta strana priča. Govoriš, pretpostavljam, italijanski i engleski? Engleski govorim, da, perfektno. Skoro italijanski pomalo učim. Razumem stvarno dosta, snalazim se i sa nekom pričom, pogotovo o košarkaškim stvarima, onome što je na terenu, a ovo izvan terena, ono osnovno da mogu da pričam, da se sporazumem s ljudima. Tako da sam zadovoljen. Mada u tvom timu, iako je u Riminiju, nisu samo Italijani. Ti si rekao da je dečka iz Beograda. Jedan dečko iz Beograda, ima jedan dečko iz Bosne i tako da... A trener je Italijan? Trener je Italijan. U mlađim kategorijama je bio isto trener iz Hrvatske. Jedan je... A u seniorima je bio Italijan. A ti si sada u kojoj kategoriji? Ja sam sad igrao za tu under 20 godište. To su kao stariji juniori i za seniore, naravno, već za seniorsku košarku igram. A kako se kotira taj tim u Italiji? Mislim, koja liga je? Igraju, to je 3. italijanska liga. I sada smo, igrali smo završnicu, to je play-off, ispali smo u 4. finalu.
Dobro, i ostaješ u tom timu i sljedeće sezone. Jel ti sklapaš ugovore svake sezone ili je ovo na... Imao sam ugovor sa nekom agencijom na 2 godine, i ove kada sam bio u Austriji i ove sada, ali ugovor je istekao, tako da nisam siguran još gde ću biti sljedeće sezone. To ću znati negde krajem jula, otprilike tad se saznaje, tad dolaze ponude, tako da ću to znati do tada. Ali imaš ti kao svog menadžera, u stvari to što si rekao, agencija, to je... Agencija, to je menadžerska agencija, da, italijanska, s kojom sam imao ugovor do sada i on je istekao, pa ću vidjeti da li ću ga produživati s njima ili ću... Je li ste režim treninga u Partizanu, na primjer, odnekad nas optimujemo u Srbiji, kao i tamo? Pa to je sve slično, različit je samo kvalitet rada i kvalitet igrača u seniorskoj košarci. U suštini ja sam u Partizanu trenirao isto kao što sam vam rekao da treniram u Italiji, ali je bilo tu nekih nijansi. Individualni rad u Partizanu je bio nešto lošiji nego što je napolju. Ali sve u svemu, to je neki isti režim. Svuda u svetu se tako radi, bar u košarci, i sve je to otprilike isto. Kakve su tvoje ambicije u košarci? Šta bi želao, mislim, da postigneš, gde da igraš, za koji tim? Pa ne znam, želao bih da se bavim na što većem nivou, što god to značilo. Želao bih da igram u što boljem timu, pa dokle doguram, koliko uspem da se snađem u seniorskoj košarci, pošto sam ja tek ušao u seniorsku košarku ove godine. Pa ćemo vidjeti. Želeo bi da igram naravno i u najjačem takmičenju u Evropi, možda i u Americi, tako da ćemo vidjeti. No, san svakog košarkaša pa, naravno, NBA. Pa naravno, san svakog košarkaša je NBA igranje u Americi, ali za to je potrebno stvarno puno i sreće, a i pre svega rada. Da, pa to je to. I mnogo discipline i čini mi se sportisti vrlo disciplinovani. Tako i odricanje i svega, ali sve je to moguće. Na kojoj poziciji ti igraš? Ti si 2.08 visok. Ja sam 2.08, da. Igram na poziciji četvorke ili petice, to je krilnog centra ili centra, zavisnosti od toga šta je potrebno timu, kakav igrač me čuva i sve to neke taktički delovi tima. Od toga zavisi koju poziciju igram, ali u suštini igram 4 i 5. To je krilni centar i centar. Ima dosta naših košarkaša za koje smo mi koji kao gledamo košarku kad igra reprezentacije i tako dalje, saznali te kad su se pojavili u reprezentaciji. Da. Rano su otišli kao ti, na primjer, sa 15 godina, onda su iskrsli ovako nešto. Pa, da. Kao, da li bi se ti recimo odazvao? Naravno, bih sigurno. Već sam bio na nekom širom spisku neke kadetske reprezentacije, to je bilo pre par godina. I naravno, kad bih bio pozvan ponovo, odazvao bi se za igranje za Srbiju, naravno. Ko ti se od naših košarkaša dopada, mislim, onako po stilu igre, i ko ti se čini da ti je najbliži? Sada mi se najviše, pored ovih, naravno, Teodosića i Bogdana Bogdanovića, koji su sjajni, pojavio se Nikola Jokić, koji mi onako, stvarno, kao i svima nama, svi koji gledaju košarku, vide da je on, da je čudo i da je mađioničar i sve. Tako da mi se on trenutno najviše dopada od naših, sigurno. Prosto... Ti imaš sad koliko, 18, 19 godina? 19 godina sam napunio pre nepunih mjesec dana. Pa dobro. Oni su stariji od tebe na 5-6 godina. Pa da, 7, Nikola je stariji od mene, na primjer, 5 godina. Da. To je dosta u da, tom pa dobu jeste, i u pogotovo, sportu. Pogotovo u košarci, da. Za 5 godina dosta iskustva se stekne i svega, tako da... Vidjet ćemo. Da, što da ne? Da, naravno. A stižeš ono nešto zabava i tako? Čuli smo kakav ti je raspored. Ne vidim tu baš mnogo prostora za neki izlazak, osim kad dođeš ovde u Srbiju, da, u Beograd i tako, to se to podrazumeva. Sam, da, to sam htio da kažem. Obično je leto koje ostaje za to. Nešto malo, naravno, oko nove godine kada je pauza u svim takmičenjima. Da. Kada nema utakmice u tom nekom periodu, mada to je uvek jako kratko, 5-6 dana. I ne, spojiti se jedan i drugi Božić. Ne, između bude čak i manje od toga, maksimalno 7 dana i posle toga već se nastavlja drugi deo sezone. Tokom sezone ima prilika, ali to nije tako često, zato što i kad izađete i kad se opustite, onda treba vremena da se vratite, onaj kolosek u ritam. To onako nekad iscrpljuje, ali obično se leto koristi za to, onako, cijele godine nema toga i onda kad dođe leto, prosto... Dobro, ali istina da je najbolji provod u Beogradu? Sigurno, da. U Beču je bio dobar,
pošto ima dosta naših ljudi, ceo jedan deo grada je... Gde nema naših ljudi. Da, ali u Beču ih stvarno ima jako puno. U Beču je dobar provod, ali Beograd je prosto neprikosnoven po tome. Nemamo jednakog stvarno. Dobro, ali profesionalno gledajući čini mi se da se ti ne bi vraćao. Mislim, ovde, kad bi te zvali neki veći timovi beogradski. Ne bih, zato što naša košarka trenutno nije u nekom najboljem, kako da kažem, nije u najboljem svetlu kao što je bila pre ranije za vreme Jugoslavije i od kad je Srbija počela da postoji 2000-ih, naši klubovi su bili mnogo jači nego što su sada. To se dosta promenilo, a u inostranstvu se dobija više prilike. Ako gledamo i na najbanalniji način, više novca i svega je u inostranstvu, ovde toga nema, tako da ne bih se vraćao u Srbiju da igram košarku, koliko god da volim svoju zemlju, ali prosto tamo je veća šansa da se uspe i meni je krivo zbog toga. Ja bih voleo kad bi mladi igrači mogli da igraju ovde našu ligu i da iz naše ligi izlaze kao dobri seniorski igrači, da putuju napolje da igraju kvalitetna seniorska takmičenja, ali prosto za to nema šanse i zato sve više mladih momaka kao što sam ja odlaze i u Ameriku na koleđe i napolje negde da igraju, mislim u Evropi, u Italiju, Španiju, Francusku. Da, to je problem, ali prosto tako je, šta da se radi, mora tako i to je to. Dobro, imaš neki uži izbor šta bi studirao? To si pomenuo da ćeš nešto da upišeš. Studirao bi neke orijent... Bunio se malo. Dobro. Studirao bih... Neki jezik, ne. Ne, studirao bih neki management, nešto nalik fonu, organizacijnih nauka, nešto tako. To me zanima. Čak sam mislio da upišem i neki IT, ali nisam baš u tome. Više me zanima neka ta organizacija, taj management. Volim da se bavim tim organizovanjem stvari i toga, tako da vrlo moguće da ću to upisati. Čak sam već skoro siguran da ću to upisati. Pošto ne mogu da upišem ni državni fakultet, morat ću da studiram nešto privatno, prosto zbog... Organizacije. Da, usklađivanja vremena, nemoguće. Ovde moraju da se slušaju predavanje na državnom fakultetu. To prosto ja ne mogu da postignem sa sve ozbiljnijom seniorskom košarkom kojim ću se baviti. Da. Tako da ću upisati nešto privatno, pa ću polako pokušavati da učim za te ispite i da ih dajem kad stignem u nekom junskom roku ili u septembru, kad budem mogao. Tako da ćemo vidjeti kako će to ići. Dobro, sad si na odmoru do avgusta u stvari, ovde? Da, sada, pa ide ovaj deo juna, još tamo do jula će se otprilike raditi na toj nekoj, na fizikalijama, na fizičkoj spremnosti. Ali to ti radiš sad sam ovde? Da, ovde radim sam. I to ti je tako dopušteno, mislim, to je tvoja stvar, da? Pušteno je. Ima jedan trener koji je radio sa mnom, bukvalno od kad sam počeo, koji i dalje radi sa mnom. I radim sa njim taj deo, onda u julu će biti pauza, odmor i sve što treba i posle, naravno, u avgustu već kreće. I dalje sam tu u avgustu, obično u avgustu se ne putuje u klubove i dalje. Tek krajem, negde oko 25. 6. avgusta se polako skupljaju ekipe, počinju timske pripreme. To traje do nekog 20. septembra i otprilike 20. oko 20. 25. septembra svuda u Evropi već počinju takmičenja. Utakmice. Da. Što bi se rekao. Lige i to je to. Dobro. Pa za sada tvoja karijera ide odlično? Ide dobro, ja sam zadovoljan. Da, sada ćemo vidjeti kako će to krenuti dalje. U suštini najteži period u razvoju igrača je taj prelaz između juniorske i seniorske košarke koji je obično težak da se pređe, da kvalitetni juniori postaju mladi seniorski igrači koji mogu da daju puno. Tako da, ja sam zadovoljan kako to za sada izgleda. Šansa, minutaža mi je dobra, puštaju me dosta da igram i stvarno sam zadovoljan kako je za sada. A kako to izgleda? Koliko je to minuta po utakmici i koliko koševa po utakmici pa, i koliko je... skokova i kako već malo ta statistika? Da, da, ta statistika, da, to je današnje vreme, statistika se stvarno gleda. Mada to i nije nekad pravo ličenje, ali jeste u suštini ono što se gleda. Pa ove godine sam stvarno imao dosta prilike u juniorskoj, u toj juniorskoj ligi sam igrao stvarno puno, čak vrlo često i po celu utakmicu i tu sam stvarno davao dosta i poena, prosek mi je bio oko 25-26 poena po utakmici, oko desetak skokova. Da, to je dosta u toj juniorskoj ligi, a u seniorskoj pak sam igrao dosta, takođe nekih 25, 30, kako kad, 35. Igrao sam isto stvarno dosta, veliku šansu sam dobijao.
pošto je to malo slabije takmičenje u Italiji, ali baš je pravljeno za to, za taj razvoj mladih igrača. Tu sam davao isto između 15, 20, 25, kako kad, ali je stvarno zadovoljan sam. Ova sezona mi je bila prilično dobra. Da li ti možeš da zakucaš? Mogu. Štete što to ne možemo da vidimo. Da, da snimimo. Mogu, da. Ne znam da odemo na teren, da vidimo da li ima neko tamo neku loptu. Teren za dno sunca ovaj otvoren, ali bilo bi baš zanimljivo. Da. Dobro. Da li igraš nešto, neki basket ovde kad dođeš? Da, vrlo često ovde dobro. Idem na basket sa drugarima, pošto imam stvarno dosta ovde prijatelja koji se bave košarkom. Ili su se bavili pa sada igraju samo rekreativno, ali uvek je taj rekreativni basket, ono što se kaže do krvi, uvek svako hoće da pobedi i uvek se igra na svaku loptu. Volim da igram basket, pogotovo sa poznanicima, tako po kraju što se kaže. Igram često, vrlo. Kad god imam priliku, ovdje igram basket. Dobro. Kao uspešan mlad čovjek, šta bi rekao svojim drugarima ili nešto mlađima od sebe koji vole košarku, na primjer, ili uopšte neki sport? Šta je, recimo, način da se uspe u sportu, kakav je to način, šta je dobro raditi i u sportu i u životu uopšte? U sportu i u životu uopšte je bitno, pre svega, uvek dati sve od sebe, šta god to bilo, da li su to odricanja, da li je to rad. Nije uvek ni jednostavno svako jutro ustati, trenirati, biti daleko od kuće, od svega. Ali ako žele i ako hoće da se bave sportom, to je jednostavno neminovno, morate da se odričete i da radite i prosto to je neki put koji se obično, to jest ne obično, nego se uvek isplati na kraju. Koliko god to bilo kao izgledalo teško i nekad mislite i da nije vredno svega toga, ali uvek se isplati stvarno. To je neka poruka koju bih poslao.